Jeli, dečko, što se ti družiš sa pederima, a? Ne druži se on, ja se družim. Jeste, ekser ti je stara pederčina. Grljo, ajde više o kozu. Evo, stiže se. A kaži mi, što se ti družiš sa pederima, a? Jule, ovaj mali ti je mnogo znatiželjen, a? Jeste, to mu ja kažem. Malo sam ga poveo u grad da se čeliči. Upali smo u skup pedera, brate, Dule. Jej, parada, burazire. Prvomajske. Uranak, brate. Uranak, to, brate, to. Aj, žur. Aj, živio ti meni, a to, stari druže. A što mene preskačeš, brate, a? Jel to neka pederska fora, a? Uf, ekser ti je pun takih fora, je. Svarno sam te preskočio. Izvini, brate, nisam provalio. Te pridržim. Pridrži slobodno. Što to da gledam, šta ti? Sam došao da gledam vas zdrave ljude, razumeš? Pun mi kurac ovog ološa, ovih ikaca, eksera, pajsera, razumeš? Ja sam došao malo da se zabavim. Si došao da se zabaviš? O, ćutolog progovorio. Sad kaže, ja Švabu viđam, vi ste drugari, a? A, Predraže, ja sam mislio da ti biraš društvo. A viš kako ja lepo biram društvo. Ajde, skloni ruku. Šta ti je, bre, Marino? Šta vam je, ljudi, šta ste se učutali? Ajde, ajde, Krljo, daj da pijemo nešto. Vidi, vidi, prazna flaša. Hoćeš pivo? Hoću. Evo ti moje pivo. A, hvala, Švaba. Evo. Ovo je nešto poznati for. Švabiću, to mora baš tako, a? Šta, kakav fazan? Thank you.